Jeste, pozdravima i dobrodošli u novi video. Danas ćemo gledati na Snapchatu. Molim? Jel sad baš tako? Ne. A koga sad? Nadi. Izvinite što čekamo, sad ćemo da nešto radimo, a igrat ćemo ovu igricu. Samo gledam. Jedina igrica koju imamo. Nisam ja kriv, Marija. Sestra je kriva, ona, vidite, spava. Tamo. Evo, igramo igricu. Ja sam mnogo dobro u igrici. Dobio sam način, zato što sam je puno igrao. U ovoj igrici ćemo samo razbijati dok nas ne ubiju.
Marija, da li imaš ideju kako da nazovem ovaj video? Nema plan. Kao što sam rekao, mnogo sam dobro u ovoj igrici. Koliko para imamo? 5.558. Možda dođemo do 10.000. Ćemo završivati taj video i pozdrav svima.